Nenad Aleksić Ša bio je pozvan u rajski vrt kako bi od drveta mudrosti dobio telefonski poziv. On je otrčao do govornice i odmah uzeo slušalicu u ruke, a sa druge strane se pojavila Tara Simov. Jel ovo realno? Otkud ti, rekao je Ša kada je video Taru. Prethodnih dana rekao si kako se kaješ i da želiš da mi se izviniš. Ja ti to neću dati napolju, evo ti prilika, rekla je Tara. Ja tebi da se izvinim ili ti meni, upitao je Ša. Ja ne mogu da verujem da si ti tu. Nemam ja tebi šta da kažem, jel ti imaš meni nešto da kažeš, rekao je Ša. Nemam, ti si rekao da meni moraš da kažeš. Rekao si ljudima da hoćeš da mi se izviniš, rekla je Tara. Ti meni moraš da se izviniš, pa ja tebi, dodao je Ša. Ti si rekao da bi voleo da me pozoveš, da mi se izviniš jer imaš košmare, rekla je Tara. Nemam šta da se izvinjavam, jel to April, nju mi je baš drago da vidim, dodao je Nenad. Ja hoću da mi se iskreno izviniš za sve, evo ti prilika, dodala je Tara. Ja nemam zašto da ti se izvinim, sve ti najbolje želim, rekao je Ša. Ajde zdravo, završili su razgovor Tara i Ša.